Kijevski režim bi iz očaja mogao da napadne nuklearnu elektranu Zaporožje, sugerisao je bivši agent CIA Larry Johnson. Ukrajina će iz očaja pokušati da uradi nešto, a ne bih isključio da bi to mogao da bude pokušaj napada na nuklearnu elektranu u Zaporožju, rekao je on. Prema njegovim rečima, Rusija je jasno stavila do znanja da neće gađati nuklearna postrojenja u zoni specijalne operacije. Johnson je nuklearne elektrane nazvao crvenom linijom koju su ukrajinske oružane snage spremne da pređu. Oni su očajni, a kada se uspaniče i osete da im je život ugrožen, rade stvari iz očaja, to je ono što vidimo sada u Ukrajini, zaključio je on. Nuklearna elektrana Zaporožje je ove nedelje obavestila Međunarodnu agenciju za atomsku energiju o napadu bespilotnom letelicom na transportnu radionicu u blizini elektrane. Napad je doveo do oštećenja infrastrukture, ali nije bilo žrtava, navodi se u saopštenju. Ta elektrana se nalazi na levoj obali Dnjepra u blizini grada Energodara. Ona je najveća nuklearna elektrana u Evropi po broju blokova i instalisanoj snazi. Stanica ima 6 agregata snage po 1 gigavat.